Mi ili on, ili ti milion, ta je parola s vremena na vreme provejavala na protestima Srbija protiv nasilja. I upravo toliko teži pitanje, šta će s tim protestima biti, jer došao je dugo najavljivani septembar. Može se očekivati da u septembru bude i nekih novih zahteva, da bude nekih novih formi, pritisaka, ali naravno sve ćemo se dogovoriti u okviru opozicije kao i do sada. Znamo, možemo li da znamo nešto konkretnije o tim novim zahtevima i kada ćemo to čuti? Mislim da je fer i korektno da celokupna opozicija zajednički istupi sa tim, tako da Stranka slobode i pravde će podržavati kao i do sada jedinstvo, koordinaciju i saradnju. Još jedna reč od milion dolara je radikalizacija. Niko i dalje ne zna kakva, ali uveliko najavljivana. Nažalost, mislim da dok ne dogori do nokata, da nema radikalizacije. Ako vlast pokaže opet i opet da ne može da obezbedi mir u školama, mir na ulicama, mislim da protest mora da bude vrlo, vrlo konkretan i vrlo, vrlo radikalan. A to znači u najmanju ruku non-stop blokade saobraćajnica u glavnim gradovima Srbije, u većim gradovima Srbije. Non-stop do ispunjenja konkretnih zahtjeva. Šta bi ti konkretni zahtjevi mogli biti? Ja sam to već najavio ranije. Mislim da je glavni uzrok nasilja apsolutni medijski monopol vlasti. Šta kažu u Stranci slobode i pravde? Jesu li od onih u opoziciji koji zagovaraju radikalizaciju protesta? Radikalizacija je reč koja ne može da ide uz reči protiv nasilja. Tako da je to vrlo nezgodno i nekada je korišćeno možda iz nekog emotivnog razloga od nekih ljudi, a nekada možda bez dovoljnog promišljanja. Izlaz iz ove situacije ili da vlast ispuni zahteve građana, na čemu ćemo svakako insistirati, ili ako ih ne ispuni, tako što će vlast biti smenjena na izborima. Bilo je govora i o tome da vanredni beogradski ili parlamentarni izbori postanu deo zahteva protesta. Mislim da ti izbori moraju biti praćeni nekim konkretnim obećanjima šta će to opozicija konkretno uraditi kada dođe na vlast. Dakle, šta bi opozicija uradila konkretno što se tiče nasilja, konkretno što se tiče nebezbednosti uopšte u društvu ako bi ona došla na vlast. Bez jalovih ili nedefinisanih obećanja mi ćemo biti pošteni i mi ćemo biti. Tu je priču narod već slušao i nema razloga da se ona ponavlja. Konkretno šta ćete uraditi kada dođete na vlast konkretno. I mislim da tada imaju pravo da zovu i na izbore. Marko Novičić, Televizija Nova.